Pravimo musaku na babin način. Ko nije ljubitelj krompira, ovo je idealno. Umutimo jaja sa malo mlijeka i brašna. Smes je slična kao za palačinke, ali je malo gušća. Ko zna za pečenje moče, pohovanje moče, to je to. I sada smo krompir uvaljali u tu smesu, pečemo i onda će nam to biti osnova, to nam je kao, nastavljamo kao pravu musaku, izistali smo meso sa jajenim lukom i malo šargarepe i onda ćemo da zalijemo malo sa jajima i sa neutralnom pavlakom, pečemo i musaka gotova. A jako je ukusna ovakva musaka zato što onako daje ovako ovo testo malo onako ukus kao da su palačinkice i kad sečete onako bude malo deblje, pošto i sam krompir mora malo biti deblji i jako je lepo, prijatno.